Ovo počinje životom zapravo, novim životom. Olga je trudna, to valjda smijem da kažem. Biće jedan veliki moment razdvajanja, to je presudni moment između Olga i Ranje za njihov odnos. I Olga će morati mnogo toga sama uz podršku nesvesnu. Zapravo je navođena ka putu samospoznaje i šta sve ona može zapravo i koliko je moćna. Imala sam jednu scenu, koliko se ja sećam, koja nije ni trebala bude u scenariju, onda sam bila jako, yes, imam scenu za sekom. Imamo jednu scenu koja ne znam da će ući u seriju, ali pošto se nastavlja snimanje i Seka i dalje s nama, nadam se da će ih biti još, pošto je veliko zadovoljstvo učiti od takve legende. Treća sezona, meni se jako svidalo to što je napisano i to što je snimljeno. Mislim da treći unosi dosta više dinamike, mislim da su likovi dosta uzbudljivije raspisani. Prve dve sezone su bile priprema za treću. Kulminacija svih događaja najvažnijih je u trećoj sezoni.